И после ее Супер 13 мы играть и Гренни. С нами сумоя три пред... Со мной сумоя три верно приятеля. То су? Коин, Марко, Дуня. Вен си ми играть и Гренни, то е най... То е сега най-популярния хоррор игрица. И also и доста балканских ютубера играло ово. Сега не будем досаден. Идем у плей. На easy mode. Музику склонимо или je prejazivo? Da vidimo. Izlazi odavde, imaš, o, imaš samo 5 dana. Sve što imaš je u kući i budi tih. Ona čuje sve i bakica je luda. Srećno. E pa mi smo ludi od nje! Dobro više! Da! Da! Idemo. Game. Najviše mrzim... najviše mrzim horrorik. Najviše mrzim to vrst. Okej, dan je dan. Da vidimo kako, i kako, i kako, ou. Jezi. Okej, cutscene su malo, ono, jezive. Znači, super grafika, sada što je, ej. Tih budi. Okej, rekla je tih. Pa ja hoću da se srušim kuću. Čekaj, čujem nešto. Uuuu, sakri se! Pitam se kako izgleda mod od Grenija, na, sad nije strašno. E, sad čekajte. E, što kažete, kada ja umrem, onda vi i onda kada... O, evo je. Šta je onda kada? Glupa, Greni, idi. Čuti, budi tih! Šut, muš, muš, šut, šut. Kako se ona smeje. Ovo je toliko grozan smeh da doće mi da pozlim. Čekaj, čuo sam nešto. U redu. Šta je to? U redu. Ljudi, mi ćemo ubiti. Ajde, kako se zove na YouTube? Beži, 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 srušio sam kutije. Ne, ne treba. Ark radi na internet, a i moram sam jedino u kući. Inače, stvarno, inače tu igricu koju sada ovi pominjao mi je predložio da Sony HD. I hvala njemu zato što sam igrao nešto van kamere. I shvatio sam glavnom čemu se igrica radi i to uskoro očekujte za ovaj letni razlog. Ou. Mislim, ali ne može da se napadne. Ou. Ok, čekaj, moje jest, ja totalno bojim. Bojna. Evo je, kada ode, šicnemo. Kako se zoveš na YouTube, Balša? Brtajk, nemoj Balša. O, ubedak. Poši me to. Zovite me Super Trajk, a ne Balša, ok? Super Trajk, tako mi zovite. Pa, imaju neku ideju što treba da se radi. Ok. Ajde, super. Čekaj, čuo sam, mislim... Super strajku? Da? Super strajk. Strajk se zove. Možemo posle mi da snimamo? Da, sad čekajte. Okej, ona će otići. Ou. Super strajk. Okej, ovo sam je napravio. Super strajk. Super strajker. Super strajker. Pa što je ovo? Kako se zoveš na ime? Plihovski. Kako se zoveš? Nemam vremena za izdrživanje, moram da se sakrijem. Super trajk, okej. Ja se znači toliko bolj da će se ona se stine. Čujem hodanje. Gdje je ovo igrici, mislim da je ovo igrici poenta sluh i vid. Zato što možete čujete šta ona govori, da li izlazi i vid, da možete vidjeti da li ona tu, da li izlazi. Znači, bit će jumpscare 100%. Ne možda, ne imam ovdje jumpscare. Okej. Ja se toliko bojam. Da ne može da poverujete. E, ima, tu je deo od puške. Od kakve bre puške crne? Pazim.
Part of Shogun. Gde se tu gradi bog, ne znam. Ali ću uskoro... Otvori neka vrata, brzo! Sačekaj, hoću i vin... Znači, ja sam se već naježio, vidite. Naježio sam se. Znači, ja se toliko bojem da mi dođe da nokautiram tu glupu vešticu. Nasogne me neće vidjeti u autu. Super, kako super? Rajk. E, bila sam malo pre neka vrata, tu nisam ja. Rajk se zove. Rajk. E. Super, Rajk. Ljudi, da li imate... Daj se bojite. Da. Ne. Dobro, ja neću. U redu. Halo. Šta je ovo? Shotgun. O, mislila sam se tako sastavlja ovaj shotgun. O, shotgun. Ne, našao sam prvi deo. Sada, drugi bog zna gde je. Znam ja. Gore. Kod babe. O, ali baba sigurno će sada da... Ej, vojne! Da je autorskoj... Ej. Ali gde pojem sto? Ej. Ej, ti držiš se. Pa, pleja. Ej, pa držiš se. Okej. Znači... Ja se ekstremno bojim. Ne znam da li je ovo pametno. Znam kako da ubiješ babu. Ljudi, ja ću uništiti. Ja ću uništiti zvuk zato što se previše bojim. Kako se popio? Ovako, ko ja. Ovako. Jesi se popio na moj način? Ne, pobio sam se, nego sam se samo tu. Ok, tajni prolaz, hajde vidimo kakav je. Ok. Ajde, izađi. Ljudi, ja se toliko bojim da ne možete da se prosto, nego da prosto opiš. To je čemu se trebaš. Ok. Srušio sam, snap. Popio sam na tvoj način. O, nema to lidske noge da stavi tu. Ti. Okej. Ja imam ideju. Ne! Tu ti piše nešto o babin tajna. Što je ovo? O, neki dnevnik. Ovo je moj peti deo u ovoj kući. Ona me proganja gde god ja odem. Ja sam tih, ignorišem i moja telo to boli, oh my god, vidite je. Čekaj, imam da dropam. Znači, čekajmo da ona ode. A šta, ti možeš da pišeš o tebi? Mrš! Ne, izgleda je to neki drugi, neki lik. Neki tajni lik. Možda... Kad ćemo mi da igramo? Okej. Možda je to deda Granny. To nije deda Granny, nego grandpa. Grandpa, ne grandpa. Okej. Nije grandpa, nego... Pa ti si rekao. Rekao je grand. Što je ovo? Nije granda, nego grand. Tu! Našao sam još jedan deo. Fali ti samo još jedan deo, ali ja znam gde je taj deo. O, a gde je, bebe? Znam, u gore. U redu. U podrumu. U podrumu? A? U ovom? Hoćeš ja da ti odem da pogledaš? U redu, znači sada ću da dam svom drugaru da igra čim ja sastavim ovaj deo od shotguna. Pa za ne srušiš.
Dobre, ništa srušeno. A kom drugar, reci? Meni. Idemo. Shotgun. Još samo jedan deo. Da. U redu. U redu. Sad sam dao svom drugaru da igra. I nadam se da će da uspe da, nadam se da zna šta radi, pošto... Sigurno je ovo igricu ranije igrao. Kada Marko pobedi igra Blackout. E, pričaš da ko igraš. Ja. E, ljudi, ja neko mis... Pišite mi u komentare što želite da igrate. E, samo mi to bi on vas objasni. Pošto ja imam dosta, ja imam baš na telefonu dosta igrice i ono neke sam isplanirao da igrava, neke još uvek... Čula me baba. Neki još uvek, nemam pojma da li treba da ih igram. I uglavnom to je to. Znači, samo da nađe... srušio si stvar, shvataš? Da. Ima da je distraktor sa tom. Došla sam ja! Djece, ti mi je sad radim. Šta te radi? Ja malo sanja. Odmah moraš da nikliš na ovu crnu stranicu. Mogu drugi dan ja. Inače sad još uvijek pokušao nađe shotgun i jedva čekam da ubijemo Granny. Znači, ja tu... Misliš da je upucano? A to je isto. Ali onda će da bude 2 minuta na podu. 2 minuta na podu, a? Misliš, ako upucate sa shotgunom, onda nije večna smrt, nego samo privremena. Evo ga sefki! Sefki. Ali nismo zato došli, došli smo da istražujemo da ima ovaj shotgun. Evo! To, posljednji deo shotguna. Naša sam. Još trebamo da jedan sastavimo i metkiće da nađemo i to je to, bukvalno. Nemoj da... E, pitam se gdje su neki premetan. Okej, baba će da ide. Čim ode, beži što dalje možeš. Čekaj, na 5 sekundi brojim ti. 5, 4, 3, 2, 1, sad. Tiho. Čučni. Brzo. Tako si blizu da sastaviš. Srušio sam vazu. Ne, to je više izgledao meni kao trofej. Dobro. Drugi dan. Tako je. Još samo jedan deo i to je to. To je to. Znači, Granny, sastavimo cijel deo. Uzmemo shotgun, stavimo metke i čekam i proizvodimo buku. Moram proizvodimo buku kako bi je proizvodio. Gunja. Bacio sam. Stop posle, znaš kako će da odleti? Znači, ona je nagrabusala, znači to je to. Gotova je! Gledajte kako pucamo babu. Shotgun. Mora da prizove babu. Dovoljno dobru buku da napravi. Da je prizove. Sruši vrat. Sruši auto. Ja sam već to... Evo je! Evo je! Dođi baba! Baba Granny. 3, 2, 1, BOOM! Uuu, ovo je odletela. Znači, gotova je. Sami daj. I sad brže, imaš 2 minuta. I ljudi, to je bilo to što tiče ova klipa, znači misija izvršena, gotova je baba, nećuš ti više s nikim da se kačiš, neka te to nauči. I to je bilo to što tiče ova klipa, nadam se uživali i pozdrav!